Ja znam kako si ti dečko, znam kako si čovek, kako si trener, tako igra i tvoja ekipa. Ja ću ti reći ono što mi je rekao trener gostiju. Možda će ti biti lakše. Ako se ovako nastave da igra futbol, on će se vratiti u Bosnu. Ja sam mu rekao da ekipi koja vodi na tabeli nije potrebna ovakva pomoć, ovakav način suđenja, prenemaganja i tako dalje. Ali to je njihova taktika i to je njihov problem. Trebalo je da tražimo rešenje za sve to u granicama naših mogućnosti. Naravno, na sudiju nismo mogli da utičemo. Izvini što sam napravio ovakav uvod, ali ti me dobro znaš. Ja nemam dlake na jeziku. Pa jako, znali smo da će utakmica sa Kabelom biti ovako teška. Prava takmičarska, bez mnogo prilika. Oni su, videlo se jako dobra ekipa sa jako dobrim pojedincima i to je presudilo utakmicu. Naša mala nepažnja u fazi odbrane i iz jedne polu šanse smo primili go. Nažalost, nismo uspeli da se vratimo u utakmicu i to je to. Moramo što pre da se dignemo dalje i da već za 4 dana nas čeka isto kvalitetan protivnik, ekipa Radničkog iz Kragujevca koja ove sezone igra stvarno dobar fudbal. Mi moramo prvo da rešimo neke naše kadrovske probleme, jer na ovoj utakmici, pored toga što su bili na klupi, nismo mogli da računamo ni na Petrova, ni na Milanovića. Ja ću imao isto nešto na zagrevanju, požalio na neku povredu, ali dobro. Tolić bio rovit. Tako je. Guramo dalje, moramo da se podignemo iz ove situacije. Znate da smo isto u ovakvoj situaciji bili prošle godine, pa smo uspeli posle toga da napravimo niz jako dobrih utakmica, tako da sam ja optimista. Svakako, ako nastavimo da igramo i da tražimo igru, mislim da ćemo izaći iz problema. Kao lepo vaspitan čovjek si rekao pohvalno o Kabelu, međutim sveukupno utisak da ova igra Kabela ne zaslužuje njihovu prvu poziciju. Pa vidite ovako, ljudi su iz Kabela, ne umiru mnogo u lepoti u igri. Oni su prava takmičarska ekipa i tako igraju. To je njihov stil igre i mi smo morali tome da se prilagodimo. Nažalost, nismo uspeli da nađemo rešenje za njihov čvrst blok i za čvrstu igru i nismo uspeli da napravimo toliki broj šansi da bi mogli da ih ugrozimo. Možda više energije o kojoj smo govorili sa Čelarom, možda veća borbenost i veća agresija pred golom. Respektujemo i suviše protivnike, pogotovo ovde. Pa ne bih se složio sa vama. Dobro, to je moje mišljenje. Ne bih se složio sa vama. Ušli smo u utakmicu jako oprezno. To nam je bio cilj i u toku takmičarske nedelje dok smo pripremali utakmicu. Znali smo da su dosta jaki individualno, pogotovo na prednjim pozicijama, tako da nismo smjeli da dozvolimo da se otvorimo previše, jer možda bi rezultat bio i drugačiji. Htjeli smo da iz dobrog čvrstog bloka uspemo da ih ugrozimo, nismo uspeli, Bože moj, idemo dalje. Milone, idemo dalje, glavu gore. Sve najbolje ti želim, samo napred.